izdajnički. Ili, kao što rekao, ili su glupi i nesposobni, ili su izdajnici, odnosno ili su to govorili se i obećali će uraditi to što su, što rade sada. Niko ne trguje tako što prihvati sve što mu traže, izruči sve što mu traže, a onda kaže, pa ajde daj ako hoćeš, ajde ako želiš, daj mi nešto malo, neko selo ili neku opštinicu na severu Kosova i Metohije. Ne, tako se ne radi. Sve su im dali. Uspostavili su teritorijalni integritet Kosova na celoj teritoriji. Dali su telefonski broj. Ukinuli su srpsko sudstvo, srpske sudije, srpsku civilnu zaštitu na severu Kosova i Metohije. Oni su uradili ono, te velike patriote, koji su vas nazivali izdajnicima i vaše prijatelje i rukovodioce lokalne. Dakle, oni su uradili ono što Hašim Tači nije uspeo da postigne. Oni su to uradili. Oni su izabrali Hašima Tačija, njihovim glasom, njihovih ljudi. Oni su izabrali Hrdinaja. To je istina o njihovom patriotizmu i o njihovoj velikoj borbi za Srbiju. To vam dobro stoji.